Na salašu nedaleko od Novog Sada živi žena koja čuva jednu veliku tajnu u malim teglicama. Dobro je za jačanje imuniteta, regenerisanje kompletnog organizma, za umni rad, može i menadžerski stres, ali odličan je kao prirodni afrodizijak, koristi se kao seksi salata i onda je to radost u kući. Tajna fruškogorskog skočka je u 18 sastojaka. Mirjana je pažljivo birala semenke, koštunjavo i bobičavo voće i njihovim kombinovanjem stvorila magiju. Ja sam to sa jednim specijalistom, lekarom iz bolnice. Probali smo jednog sastava više, jednog sastava manje i onda smo odredili jednu određenu količinu koliko čega treba da se stavi, jer ne sme da se stavi previše oraha, previše badema. To mora da postoji odnos radi tog ulja kojeg sadrži u sebi i tih enzima. Znači, sve ima svoju meru, ima svoj sastav koliko čega može da se stavi. Sve je bezbedno zdravo, sve je lekovito i svaka ova semenka ima svoj značaj u toj svojoj tegli. Najviše ima moje ljubavi i zbog moje ljubavi mene muškarci traže, muškarci me vole jer kažu: Mirjana, bez tebe nema života. Tvoja radost, tvoj skočko nama diže imunitet, a kad je imunitet podignut, žene su sve vesele, sve su raspoložene. Da li je do skočka? Ne znamo, ali Mirjana je ponosna majka 2 dece i čak 9 unučića. A kaže da se nisu žalili ni oni koji su odlučili da ga probaju. Kad me pitaju šta je to, ja im kažem da je to skočko i šta sadrži u sebi i čemu je namena. Oni kažu: to meni ne treba. Pa onda jednog momenta zastane pa kaže: ipak ću poneti za mog prijatelja. I posle nekog vremena dođe, kaže: da vam kažem, prijatelj je presrećan. Ja sam došao po još i za još novog prijatelja. A imala sam jednu situaciju gde jedan gospodin ide sa ženom, onako raspoložen, zadovoljan. Ja mu pričam šta je to. On kaže: ma, to meni ne treba. A žena onako stidljivo kaže: spakujte nam 3. A ja stavila 4, neka im se nađe. Ako verujete u moć prirode, kažu da je jedna kafena kašičica na dan dovoljna.